Povodom dana Novog Sada naše sugrađane počevši od danas očekuje bogat program. Svoj dolazak za sada je potvrdilo i 30 gostiju iz inostranstva kao i 30 domaćih i stranih delegacija, rekao je gradonačelnik. Program je bogat, ali i adekvatan obeležavanju ovakvog datuma. Poklon gradu Novom Sadu jeste i koncert ansambla Zorule, zakazan za večeras od 18 časova. Ansambla koji je rastao i izrastao uz grad i sada naravno ima kapacitete koje su veće od ove države u smislu njihovog kvaliteta. Mislim da oni time pokazuju da su svesni da je grad njihova baza, odakle je sve krenula cela priča. Zorula je ansambl koji je nastao i rastao u Novom Sadu i gde god odemo volimo da se pohvalimo time da potičemo iz Novog Sada, rekao je Zoran Bugarski i obećao kvalitetan repertoar na večerašnjem koncertu. A mi ćemo se potruditi što se tiče našeg dela umetničkog programa da zaista opravdamo naše ime i da svi prisutni budu zadovoljni da ponesu, nadamo se, lepe utiske sa koncerta, s obzirom da smo dobro upućeni sa kojih sve strana dolaze vaši i naši gosti, tako smo i priredili adekvatan program. 20 karata za nastup ansambla Zorule besplatno će se danas deliti na portirnici gradske kuće od 10 do 16 časova. Sutra, 1. februara, svečana akademija je zakazana za 19 časova u Srpskom narodnom pozorištu. Ulaz je besplatan, a građani će imati priliku da čuju frajle, vide državni posao, dečji hor Do Re Mi i kulturno-umetničko društvo iz Kruševca.